Hijena. Vodim te u Dubaj da jašaš kamelo. Ispade. Medo. Važna životinja uje. Mateo si opet ti. Dobro jutro ljudi, u Subotici smo i dalje, probudili smo se. Matej, Uroš, Filipa i Maša me se spremila. I evo, izašli smo, mnogo je toplije vreme nego juče. Idemo do skroz dobre pekare. Subotica je multietnički grad, to znači da je ovdje u službi ne samo jedan jezik kao u svim gradovima u Srbiji, nego 4. Ovdje su srpski, mađarski, hrvatski i bunjevački. Znači u školama imaš mađarski jezik i imaš srpski i sve ti je prevedeno na srpskog na mađarski. Evo, Narodno pozorište piše na srpskom, pa onda na mađarskom i Narodno kazalište na hrvatskom. I ovo kao da smo u Grčkoj pozorište. Mnogo je lepa Subotica. Kako je lepo, gledaj trg kako je lepo. Kroz dobra pekara, evo je. Sad ćemo vidjeti. Hvala Uki. Evo, svi sadite tu, a Sefi ja ćemo ovdje. Samo da vidite šta ćete da poručite. Koliko nas je, pa gledajte koliki smo red napravili. Evo, Maša stiže. Evo, sad smo pojeli, oblačite se, idemo. Stigli smo ponovo na Palić, svi smo tu i Medija. I evo stižemo za vrt. A ne može pas. A piše. Dajte 2 za odrasle i 4 dece. Ja ću, Savče, ne. Ne, ja ću. Drži ti samo u kameru moju. Idi ti neki kafić sedni sa psom. Ima sigurno pet friendly, maj mora da ima. Evo ušli smo samo mi. Ljuba nije, zato što su zabranjeni psi. Tu je li ima nekog tu? A, tu je dabar. Ili nekako se zove ovaj? Šta piše? Tvor? A ne, rakun. Tu je rakun. A mami. Bože, a to? To je... A nema je. Unutra je, ano gore. A pogledaj kako je mala kuća. Ma beži, bre. Leopard. Da vidimo gde je. Jeste leopard. Gde je? Evo ga. Jadan. Kako je lepo Tina rekla malo pre, videla je u Japanu. Sad komentarišemo kako nam je žao ovog leoparda, on ide ovako u krug, ima ovaj mali prostor. Da, vidi ide u krug ovdje. Tina mi kaže gledala neku emisiju u Japanu, kako su napravili. Ne može ovako da budu zatvorene životinje u zovrtovima, nego imaju prostor svoj veliki, šuma, safari. A ljudi ako žele da vide te životinje ulaze u kavez. I onda porodice uđu u kavez i onda ih provodi neki vodič kroz taj safari. Ubi nas pojao. Znate vi ljudi? Pa da, ćete izađe, vidite. Šta vam je tu? Važna životinja ujeda. Koja životinja? Koja životinja? Koja životinja? Veliki papagaj. Ćao, znaš da pričaš? Ne? Smrdi. Ajde vidimo. Ajde bre, možeš. Koga ima?Ija, krokodil. Pombite pojao za doručak. Vidi ove što se naopako kreće. Pogledaj ove gore, Filipa. Hoće da izađu. Ovi su zaljubljeni, vidi ih. Da li si vidio aligatora? Da. I malo pre smo bili ovdje kod medveda, ali ja nisam očigledno stisla rec. Pa samo da vam pokažem kako je sladak. Evo ga nešto tu kopa. Vidi ga. Medo! Medo! Čuva me. Ko je tu, Stafi? Hijena. Ja. Da gledam. Jo, mene odmah podsjeća na kralj lavava. Mnogo ružna životinja. Ali ide istom putanjom, pogledaj šta radi. Ide, ode do drveta. Ne. Kako je lava? Kao da ima koreografiju, nešto. Ajde, idemo. Filipa, ali prvi put vidiš hijenu? I ja isto. Lav. Ali gdje je lav? Evo ga. Lavica. Oni imaju društvo, kako njima dobro. Mnogo je lepo život. Pozdrav za vlog, kaži. Javio nam se. Javio nam se, super. Enoj. Ljudi,
Znate šta je ovde specifično? Zato što oni, što im treba mnogo malo prostora, oni imaju prostor i kao da je medved i lav prostor. To dva prostora su ovaj jedan. Znam, ali zašto ovi imaju veliki prostor? Koliko trče? 200 km na sat. Ove? Da. Čuješ, kaže, trče 200 km na sat. 200? Neverovatno, ko bi rekao. Ovde aguti neki. Vidi kao ovo što slatko, greje se ovde na sjelici. Da vidimo šta je to. Pogledaj, ko je to? To je skreni lava, ona Jelena. Pogledaj kako je. Mate, evo si opet ti. A ovo je... Ovo je antilopa. Graciozno, pogledaj rogove. Ne, hodog koji drži majonez. Šta ima tamo, Filipa? Lemur. Jesi ga video? Lemur. Da ga vidim. Gledaj ga, majke, ti gledaj što ima oči. Gle. Ćao. Šta ima ovde? Škotsko govedo. Što imaju uslove? Fenomenalni su im uslovi. Mnogo im je dobro blato. Koliki prostor imaju jeleni. Njima je fino ovde, super. Čekaj da vidimo. Lane. Vidi koliko ih je. Vidiš, ovo je ovde. Čitala sam skoro za to jeleni koji imaju takve rogove. To imaju za zimu. Znači, i onda im toplo. I kad dođe leto, oni odu kod najboljeg drveta i krenu da grebu svoje rogove. I onda će to spadne i bit će im kao krvavi rogovi i to će sutra nestati. Imaju sveže rogove. Da isto onda za sledeću... Kako ti to znaš? Čitala sam ja se to. Slušaj. I onda za sledeću zimu njima otpadnu samo rogovi. I onda opet izrastu isto tako. A ovo, šta je ovo? Ili 10 krava ovde. Ankole vatusi. Bože, šta je ovde moje... Ovo je prvi put vidim. Opasnost divlja životinja. Ovako ja imam. Mate je ovaj što sedi, a ti si ova pored njega. Američki bizon. Ju, koliki je čoveče, vidi ti tako je u malom prostoru. Ovaj je baš u zatvoru. Možda su opasni previše. Pa jesu. Čoče, koliki zobar. Kamila. Vodim te u Dubaj da jašaš Kamilu. Hoćeš, Matko? Mogu i u Srbiji. Gde? Je zabranjeno, samo se... Ne, ispade. Ne. Ajde. Dobra. Vukovi. Oni jedu meso neko s nečim. Jo, šta su im dali to da jedu? Vidiš da tamo ima nešto živo, nešto je crklo. Oni samo jedu živo. Šta li je ovo ovdje? Opet medved. Bože. A ovo je lav. Evo, javlja se. I ovaj se za vlog javlja. Kukuvija. Jo, Bože. Moja baba je pričala kad se čuje kukuvija, ona predosjeća smrti. Ja, vidi ga ovaj. Ajde, raširi nam perje za vlog. Ne, ovo je alpaka. Vrsta lame. A ovo je tigar. To bi bilo to od ovog videa. Videli ste kako smo mi pravili ovaj jedan prelepi vikend. Produženi vikend. Ko će da izvoji 3 komentara? Izvozit 3 komentara. Ja se pre svega izvinjavam zbog mog glasa, ali sam prehlađena. Nadam se da ćete razumeti šta čitam. Prvi komentar Zoja. Divna porodica, jako vas volim i gledam već oko 2-3 godine. Nikad ne odustajte od svog cilja. Veliki pozdrav. Hvala ti i veliki pozdrav za tebe. Drugi komentar Emilija. Danas mi je rođendan, možete li da mi čestitate punim 11 godina? Obožavam vas, imate poučne filmove. Hvala ti Emilija, želimo ti srećan rođendan. I posljednji komentar Ivana Petrović. Ja vas mnogo volim, moja mama i ja svaki dan gledamo vaše videe. Maša, Mate, Uroš i Filipa su mnogo dragi i svaka vam čast što nam ulepšavate dane. Ja vas gledam od početka, pozdrav. Hvala ti Ivana, veliki pozdrav za tebe i tvoju mamu. Ako vam se svida ovaj video, vi ga Lajkujte i prijavite se na naš kanal. nešto da vam kažemo. Upravo si! Vidimo se u sljedećem videu. Ćao!